5, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Šta ide dalje? A? Šta ti ide dalje? Više vučiš sa levo rame. Tvoje je u stvari desno to. To rame više vučiš. Leda što radiš, ovo je kao baba. Sklekuj. Sada si uništi i trde i guzka sine. Kome? Bio še ovdje? Bio odradio trening i ode. Daj se ovo. Ozbiljno. Ne muči kad prejel. Pa ozbiljno. Ko je bio sve sve? Bio Šeri i Mune. A Igor? Igor nije. Nemoj, ko se to odradio? Odradi malo zgibovi ovi obični, on nije radio ovi. Ja mu kažem, ma stani na stomak i probaj, ne, on kaže, će se upali više. Dosta mi kaže, ovako, i ode. Vi šta radite? Moje kod imamo jedno njega nima, šta radi taj šerpa? Znači će pođe u dobro. Pa bile. Pa. Gdje ćeš kada pa će dolaziš vam u školske? Koliko vreme su one? Nemam pojma. Pa ja i dakle smo gdje evo? Mislim da je prošlo 3-4 minuta, ne znam. Pa kako? Pitaj ima 2-3 minuta. Živkoviš. Ti je ovo zadnje? A, sjedni, ruski.